Dobroveče. Gledate vesti o dva televizije. Ja sam Radovan Seratlić i večeras vas vodim kroz ove priče. Srbiju večeras pogodilo olujno nevreme. Zadar i Hvar pod vodom. Uragan Irma jenjava. Da li smo svesni koliko se svet promenio posle 16 godina? Na tablama piše šta se smije, šta je zabranjeno, šta se sme uneti, šta ne sme. 70% aplikacija na mobilnim telefonima zapravo vas špijunira. Svaka vaša poseta nekom sajtu je praćena. Dušanu Ivkoviću priznanje legenda Evrolige. Ja mislim da je košarka moj život. Olujno nevreme pogodilo je Budite i dalje sa nama, do kraja gledamo i ove priče. Nije paranoja, zaista vas 70% aplikacija na mobilnim telefonima zapravo špijunira. Đaci jedne škole u Vrčinu dobili najmodernije uniforme. Meni uzima najviše kravata. Dušan Duda Ivković Posle 2 dana pravog septembarskog leta večeras stiglo zahlađenje. Sutra svakako malo toplija garderoba, ali već narednih dana opet toplije. Sutra promenljivo uz povremenu kišu, na jugu i istoku i dalje toplo, a u ostalim predelima biće svežije. Noćas i ujutru kiša, a tokom dana više suvog vremena uz sunčane periode. Vetar umeren zapadni i severozapadni, pritisak ispod normale. Temperatura od 20 na severu do 30 na krajnjem jugu. I u Beogradu utorak biće malo svežije i promenljivo vreme, kiša noćas i sutra ujutru, zatim će biti suvo uz više sunčanih perioda. Uveče se međutim ponovo očekuje kiša. Pritisak ispod normale, a temperatura do 26 stepeni. U Srbiji u sredu ujutru samo još ponegde se očekuje slaba kiša, ipak tokom dana biće suvo uz postepeno razvedravanje. U četvrtak se ponovo očekuje sunčano i toplije vreme. U petak i u subotu na severu biće malo svežije i oblačnije, a u ostalim predelima toplo i sunčano. Neće se dugo zadržati oblaci u Beogradu u sredu ujutru, samo još ponegde slaba kiša, tokom dana suvo uz postepeno razvedravanje. U četvrtak, kao što smo rekli, ponovo sunčano i toplije. U petak prolazna oblačnost uz malo nižu temperaturu, a u subotu ponovo toplo i sunčano. Prelazimo na pregled današnje štampe. Politika na naslovnoj strani piše o posledicama suše. Danas piše o mogućem skorom sastanku premijera Srbije i Kosova, Ane Brnabić i Ramuša Haradinaja. Blic donosi priču o razlozima današnjeg hapšenja Saše Mirkovića. Novosti saznaju da će Srbija preko Grčke rešiti pitanje gasa. Kurir u nastavcima i dalje piše o ubistvu Željka Ražnatovića Arkana. Telegraf donosi priču o malverzacijama u Zaječaru u koje su uključene i estradne ličnosti. Alo, kao što vidite, piše da Bogoljub Karić želi da ruši vlast, a Informer upozorava da su svetleće reklame uzrok četvrtine udesa u Srbiji. Ovo su bile naslovne strane. A ovo su bile i prve vesti televizije O2, a slede kratke slike toga kako smo do njih i stigli. Bile su ovo vesti. Vidimo se sutra u 16 sati, a sada znate šta radite. Nastavljate da gledate vaš novi TV kanal O2.